Svečanom liturgijom i paljenjem badnjaka u hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Zrenjaninu obeležen je dolazak najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića. Radost badnje večeri upotpunili su najmlađi sugrađani Korinđanjem, za koje su nagrađeni skromnim, ali lepim darovima. Ja sam mali Pera, ujela me kera, za ruku, za nogu, daj gazda jabuku, ako nema jabuku, daj krusku, ako nemaš krusku, razbit ću ti njusku. Svečanoj liturgiji prisustvovao je i gradonačelnik Čedomir Janjić, koji je svim vernicima uputio iskrene čestitke. Te ove godine zajedno sa Srpskom pravoslavnom crkvom obeležavamo ovaj veliki praznik i ovaj saborni badnjak smo ovde naložili u hramu u Svetosavskoj ulici i ja mislim da je lepo, mnogo ljudi se okupilo. Pokušali smo i da podelimo neki stotinjak paketa, ali na sreću ima još zainteresovanih, tako da svi će dobiti paketiće. Pa ja pre svega, kao što želim za 2015. godinu svima i dobro zdravlje i mnogo uspeha i da nam 2015. godina bude mnogo, mnogo bolja, mnogo, mnogo uspešnija, da nezaposleni nađu posao, a sve ostalo čini mi se da ćemo rešavati na neki normalan način. Od druge polovine 19. veka u svim selima Banata pojavljaju se pevači i korinđaši, koji na badnje veče u grupama idu od kuće do kuće i pred vratima pevaju šaljive čestitarske pesme. Običaj koledovanja, odnosno korinđanja, je u Banatu duboko ukorenjen, što dokazuje to da se i danas praktikuje za badnje veče. A onda kaže da kažemo jednu zdravicu, pa onda kaže ovako, šta da vam pričam, šta da vam velim? Kad vam od srca sve najlepše želim, da budete sretni, da živite dugo, šta bi vam mogao poželiti drugo? Uzdravlje živeli i mnoga je ljeta. Ovim običajem korinđaši na radostan način najavljaju dolazak Božića.